Ono, čuli smo se juče i bio je fuzono kao VTF, ne znam, brate, o čemu se radi, samo znaš da nemam s tim. Naravno, Buraz, volim mu Nogato, Nogato je naš brat, a ovaj isprdak nije, logično, niti znamo ko je, niti znamo šta je. A juče je na lajvu on došao Misliš i... svršetak? Svršetak, da, urasla Nogatova dlaka, Buraz. Liko je postao poznat preko 5M-a, ma kak. E, a šta sam teo? Da, on je juče došao na moj live, donirao mi, ne znam, 10-12 dolara, nešto tako, i nešto mi isprozivao. On sam mu je rekao, jebem ti mater. A on je rekao, sad će ti jebem majku ovo, ono, vamo, tamo. Zato što, kako sam skonto, valjda on nema majku ili nešto tako. Ja sam mu rekao, jebi ga, brate, krivo mi, ali ko ti kriviš što si došao da me prosiš bez razloga. A nikad ga u životu nisam uzao usta. Niti sam išta negativno rekao, niti išta pozitivno, jer ono, blik mi je ono nebitan. Ali, na lajvu je svašta rekao, tako da je vreme da zajedno pogledamo se, zajedno smejemo. Tako dajmo. Ću ga sad, e sad. Čekaj, čekaj, čekaj. Znači, verujte mi, niste spremni za ono što ćete čujete na ovom klipu. Znači, niste spremni, majke. Sad će da ga je... Sad će ispričat sve... Sve, brate, za njega. Ću ga sad, e sad će da ga je... Sad će ispričat sve, brate, za njega šta znam. Jo, sam vam vadu da vi ispričam, jel treba tu. Hoćete Skype, da vidite šta je malo stari čovjek, šta ga finansira. Baka prase, napisali vavadu. Dve čerke. Jedna čerka vijek i švajcarske malo stari. Jo, Znači, intro. startamo sad. Startamo. Vanimi, so Vanimi je posvađan. Se, sa skoj, mi, brate, baka prase, sa skoj jedan youtuber nije posvađan. Idemo. Znači, startamo sad. Startamo. Vanimi, so... Aj, manite kao česire, oćemo kocku. Sad ćemo, brate, brzo ćemo kocku. Samo pogledamo te, bra. Veri mi da je Da, smeje. presmešno. Verite mi, Ne, ne bih vam ovo pokazivao da nije presmešno. Znači, ne gledam ovo kao, jebote se ja pravdam, jer nema za šta da se pravdam, nego da gledam ovo se smejamo, jer kunemo se. Presmejaćete se. Presmejaćete se. Sa Vanimi je posvađan. Sa Venim je posljedno što je mene krenuo proziva zato što sam ja prozivao Nunija koji je prozivao Čodu bez razloga. Svi znate zašto, ajmo dalje. Nosonja, nebitan. Sa Nuni je... Zato što je Gnjida počeo prozivao mog najboljeg drugara i mislio da ja doće ja čutim, ajmo dalje. Posvađan. Jo tako. A gledaj ga kakav je, tebra, gledaj ga Gargamel, buraz. Gargamel! Krenuo je Gargamel da je Ne, prozivao. nije Gargamel. Ne, ovaj, našli smo ga, tebra. Našli smo Džaba. ga. Vidi ga. Nije džaba, nije džaba, bre. Vidi ga, vidi ga, vidi Ne ga, bre, ovaj ima bre, Peter iz... Pettigrew, brate. Petigru, Peter. Čekaj, ne, posle, kad dođe jedna njegova faca koja liči na njega, gledajte ovo, isti, brate. Gledaj ga, isti, brate. Preslikam, burazer, brate. So Muđa se posvađao, so Janko se posvađao, so Simi se posvađao, so Godinito se posvađao. A te bra, meni nije jasno zašto on ovo što ovo priča Tam, kod njih to čemč. skisi se ja posveđa, tjer kako voli kurac. Svima se posvađao. Da, vređam džambu hata, bukvalno. Do koje familio? Svi youtuberi 10 što sam nabrao? No, i ne znam priča, brate, ovo što. Ni do njega. Nabro je. Realno, jedan do njega. Šta? Jel nisam u pravo? Kako sam oni nije? Brate, ćemo majku sad. Sad će da mu majku ja njemu lično ovako na kameru. Sad će mi jebe majku pičku. Kameru da gleda kako će da mu... On pričao, ugasili su mu glavni kanal. Juče imao oko 2000 gledalaca, 1000 i po gledalaca dok je pričao ovo na live-u. Jel tako? Ali izbrisao live zato što je video da je sjebao, brate. Ugasio moj glavni kanal. Okej, u redu. Ugasili su mu Instagram glavni. Ovo da, Ugasio pričam moj da su mi glavni. ugasili Pričao, kanal. ugasili su mu glavni kanal. Jel tako? Ugasio moj glavni kanal. Okej, u redu. Ugasili su mu Instagram glavni. Peči, peči, čuje se Okej. kod tebe, retardi. A. A. Kako Privređujem. Otvorio je, brate moj, novi Instagram. Ovo priča kad su mi ugasili kanal i Instagram kad je bila drama sa Mitrovićem. I šta je otvorio? Novi YouTube. Šta je to uradio? Op, polako. E sad mi će da uradimo novi Instagram, zada svima me za kocku. Novi Rubed, Robert šta je streamao. I sad ću se otvorim ja novi YouTube. Da si imam ja, da ne reklamiram novaj moj glavni YouTube.
Kako je retardiran. Ali gledao sam ja imao kanal Baka Sepra, koji je već imao 450.000 subscribera, koji je obrisan, koji je ugašen skoro pre godinu dana. Razumeš? Da svi gledaju ovo ono, aj sad će da se otvorimo novi. Aj, mi smo glupi, nemam IQ, on je mozak, a mi smo glupi, ne možemo da ga razumemo. Kakav retar, vrate, slušaj ga, molite. Ovo je gorio Golden Ita, kuleti se, vrate. I ajde sad, idemo. I gotovo. Drama, nemo mu ide subove, ovo, ono, sve je otako, familio. Idemo. Familio, ali da ga kaže ovo familio, to je ono, Nugato govori familio, ono i sad svi ovi njegovi isvršeci te vra, šalim se, svi su okej, vrate, sem njega, realno. Kreo se jedan poziv, ono, ovo je njegov svršetak te vra, nema svoje ja, pa govori familio, familio. Sve, pa, dobro, sve u redu, tip top. Završava drama sa Željko Mitrović, zna, nije više bio aktuel. Reći ono, Gato ima one svoje drugare, da sad ispravim, da ne bude da ja nekog hitujem. Ima drugare koji su kod njega na live-u, recimo, Ćomi i Jaro su meni ono top. I likovi i kao content kreatori, šteto što Aron nije redovniji. Znači, veliki respekt za njih, za sve njih, ali ovaj lik, ovo je tevra retardi, pop. Nije ga Nuga nagovorio, Tera Nuga nema ništa s ovim, to da znate, nego ovo je, brate, Nuga kad je vidio šta je velik pričao, frapirao se, znaš kako se ošokirao, brate, frape. Na, op ono, op, poslije jedan dan, vratio se Instagram njegov. Jeste, vratio mi se Instagram poslije drame sa Mitrovićem, a ne tokom drame, nije uopšte bilo tokom, a? YouTube. Op! Idemo sad, kako to? Ne znamo niko. On samo zna. Nema veze. Idemo dalje. Da, ja sam namjerno obrisao Instagram i YouTube. Op! Sad idemo dalje. Vavada! Vavada! Kako ponosno obrisao. Vavada! Vidi ga. Ovo, brate, presrećam. Vavada! Op! Idemo dalje! Vavada! Šta Vavada? Za Vavadu ako vi spričam... Još za Vavadu da vi spričam, jel treba? Ja, nemoj molim te, brat. Nemoj molim te, zgrozit će se ljudima Vavada. Eba, jel? Evo. Svi što ste me gledali na live, ja sam kocko na Vavadu. Jel hoćete Skype? Ja mislim ti još 10 njih, 15 njih su, svih su kockali na Vavadi. I onda je Vavada sve otkrčila zato što je vidjela da niko od vas ne daje rezultate. Šta je fora sa Vavadom? Vavada je mene angažovala prvog na Balkanu, onda je počela cimo ostale streamere. Svi streameri su skoro radili Vavadu, vidjeli ste Sime i Goldenita i njega i ovog i onog. Svi su radili, niko nije dao rezultate, Vavada ih je sve otkrčila, tako da jebi ga. Da vidite šta mi su napisali Vavadu. Jel hoćete? Evo ovako. Dragi mali... Ali ovo te to važa, Burazeru. Sami su napisali Vavadu. Da. Ovo te to važa, Buraz, gledaj. Evo. Buraz, li gledao Winx i naložio se na onu žutu tebra što baca magije i otišao, kaže, oću, uradi mi onu ovdje. Znaš ono što baca onu magiju. Ma je dobro, neki tatu majstor se učio na njega. Da, izgubio opkledu tebra. Dragi Marijons Makedonac, napisali su mi Vavadu ovo. Ako hoćeš, da nastavimo, imao sam 5 testnih streama. I ako hoćeš da nastavimo sa streamanje, na Skype, ozbiljno na Skype. Boga. Evo sad expose Vavadu, slušajte ovo. I ako hoćeš da nastavimo za streamanje, ti mora da instaliraš wallet. Dobro. I ti možda povučeš para na streamu sve. Dobro. Na walletu kažeš, evo povukao sam para, ovo ono. Dobro. Razumeš? Vidi ga. Koji je expose, jel? Tebra, koji je expose? Znači, ti možeš da povučeš pare sa Vavade. Tačka. Exposed. Niko ne razume, ali... Šta pričam dalje? Ne razumem. Šta? Ne razumem. Priča. Kontaš. Ne kontam, Buraz, majke. Znači, Ajmak to win, kunta. Slušajte. Da. Ljudi, ovo je Didn't Street, ljudi.
Ljudi, ovo je didn't street, buraz. Ljubo sam ja sredio ovadu, imam dokaz. Bravo, brate, hvala za 10 eura. To je toliko, bravo. A šta to? Znači... I mark to win kunta, didn't street. I mark to win kunta. Ne, bravo, ovo je prca, buraz, mnogo glup. Nisu svi Makedoniji ovakvi, ne, zdravo buraz, bio sam ja u Makedoniji, tebra, respekt za sve Makedonce, bio sam dole, bilo je baš čunače do jaja, i iskreno mogu bi uskoro nešto da napravim dole, tebra, zato što, pa mislim, mogu bi i svuda da napravim nešto, i u Crnoj Gori, i u Hrvatskoj, i u Bosni, generalno samo u Srbiji se nešto dešava, ono, samo nešto pravim u Srbiji, neke hajpove, bilo u Crnoj Gori, do duše, otvaranje lokala. Ali Hrvatska, Bosna i Makedonija nismo obilazili, brate, uopšte. Mogli bi smo da obiđemo da napravimo neku turneju, neki hype da napravimo. Te, bro, neku turneju da se pokupimo svi, brate, cijela naša ekipa, i Kockari, i Šarke, i Čode, i svi mi. I te, bro, da obiđemo sve države, napravimo neke meetupove, neki ono, gas, napravimo gas. To je bilo dobro što je najjače, nešto za leto da napravimo. Ujebote, da. Bravo, tebra, IQ 200. U svakom slučaju, ajmo dalje. Slušajte sad, dalje. Razumeš? Ako, jel imate 15 godina, razumete šta sam vam pričao? Izvinite što pauziram, tebra, uzmemo kombi, onaj neki za 10 ljudi, buraz, veliki, onaj Mercedes, onaj što ima fotelje, gas, ludilo, i brate, vrum, vrum, vrum. Ili, brate, samo ono naš Brabusa, do duše, Brabusom kad bi išao, da obiđem sve te države, burazeru, koštalo bi me 3000 evra, samo gorivo je, evo. Bukao. Jeftini mi je ovaj privatnim avionom, ono, otprilike. Bukao. Nešto će te vozi na klijom. Jao, brate. Južni vetar po baka prase. Jao, brate. Turneja po staroj Jugoslaviji. Ništa, ajmo. Podigneš para, ali nisu tvoji! Kako on radi na live? Izgubi sve para, ne pomine 2 sekunde, op, 10.000 odmah na kao. Jo, ko će sad da vi upalim, pa vada da vidimo da može da staviš. Pa njemu su mu dali skripta sam da si stavlja novac. Alo! Ne, liko otkrio toplu vodu, sam stavljam pare, te bra. Kao da ne kažem imam kod, buraz, da stavim pare, WTF, brad. Šta je liko otkrio toplu vodu, jevote, kao, Alo! Alo! Izgubi sve para, ne pomine 2 sekunde, op, 10.000 odmah na kao. Jo, ko će sad da vi upalim, pa vada da vidimo da može da staviš. Pa njemu su mu dali skripta sam da si stavlja novac. On ve laže vas, alo. Kakav retar. Ko gledate vi? Vi ne cijenite dobar čovjek, vi cijenite debili. Debili cijenite, vi cijenite debili. I vi cijenite, razumeš? Prevare cijenite. E to vi je kod vas. I zato vi ceo živo branite... I sve ostali ljudi. Nemate, ništa ne cijenite, brate moj. Vi ste... najveće. Vi ste pičke najveće, lik. Li zapošavao gledalce, ubijih u glavu, brate. Kao vi! Vi ste najveće pičke ovdje, kao. Baka prase, on je pička, a vi ste najveće pičke. Razumeš, braćo? Idemo dalje. Baka prase, sad ga... finiširamo, finish mu stavljamo, brate. Ajde, finish baka prase, ajmo! Finish baka prase. Finish baka prase, ajmo! Ja juče pričao sa jedan... čovjek. Jedan čovjek! Beograd. Znači, biznismen je. Ma čovjek objasnio jer nema šanse povući pare sa Avade. Meni su ugasili račun čim sam napravio neke pare, prvo su tražili dokument da usikam još puno toga. Ne seri majmunčino, jedna lažljiva. Evo, jedan čovjek mi je pisao, brate, da nije mogao povuče pare, ja rekao, brate, pošalj mi da vidim, i ništa mi nije pisao posto toga, nije odgovorio. Ljudi ono truju, brate, troluju bez ikakvog razloga, brate, jedu govno. Tako da, molit ću bez proseravanja, brate, ne mislim koja fora da radi kazino, buraz, da ne možeš izvučeš pare. Šta, može, svako drugi, a ti baš ne možeš, najjače. Znači, težak biznismen, čovjek je, stvarno biznismen. Znači, biznismen je. Znači, težak biznismen, čovjek je, stvarno biznismen. Ako hoćete, mogu da ga nazovem i da dođe, brate, na live i da vi ispriči on. Mora da je ozbiljan biznismen kad bi došao kod Makedonca, tebra, na live. Znači, čovjek biznismen, gradi zgrade i sve ostalo. I
Neli baka prase htio da kupi vilu, ovo ono, razumeš? Para, ja imam milijarde, ja imam milione, ja imam vile auta. Kako je gadan, jao. Debra, gledam ga i teško mi je koliko je gadan. Jao, majko mila. Ovo ono, razumeš, za to auto i za te lokale sve ću pusti njegov klip, brate. Da, da, kome se sere po razvjeru, ovaj klip po razvjeru i čao. Ispričat sad da ga rešim na brzinu i više ne palim live na YouTube. Da ne misli, došao sam za preglede. Nije došao za preglede, ne, nego je došao, znaš, primjer ti dajem da eksploduje. Da ga rešimo, malo. Gledaj ga, gledaj ga, gledaj ga, ja sam neću gledao. Da ne misli, došao sam za preglede. Da ga rešimo, malo. Klik, del, gung, gran, gung, gung. Ja je nek se... A, king, gang, grung, grung. Da ga rešimo, malo. Klik, del, gung, gran, gung, gung. A, što ne kaže onma, tebra, klik, gran, grung, grung, tebra. I, slušaj, sad. Čovjek mu se javlja na baka prase. Nek dođe, ja ću ga zovem taj čovjek i ne kaže da nije istina. Da ga usta. Ja ću ga ugasit sa dokazima, brate. Nemo sa dokazima možda ga ugasiš. Ja ljubom moram, ja imam više para od njega. Pa ne možemo da ljubom moram ako ima više para od mene, zar ne? Ček, neko mi donirao ovdje. Jači nego ikad kaba sepra. Milje, DD3, member for one month, znači ceo jedan mjesec si mrtvi kockar, respekt. A ovdje imamo 250 denara, brate, a što ne otvoriti kurbanke u Makedoniju? Tera, mnogo je zajebano, ali polako, potrudit ćemo se. Slušaj sad, on ne nosi Amiri, brate, od 3500 eura, dok se on nosi, brate, Hugo, brate, od 20 eura. Exposed. Ljudi, moram nešto da vam priznam. Ajde, idemo dalje, brate, šta ću pričati sa njega. Slušajte sad, i čovjek mu se javlja, brate, čovjek mu se javlja prijatelju i mu kaže, čuo sam da hoćeš vilu da kupiš ovo, ono imam u Zemunu vilu, brate, 1800 kvadrata, kunem vam se u tata i mama, brate. Evo, pa... Pa dobro. Pazi, za mama i tata se kunem, što ih nemam. Što ih nema, pa zato ih i nema jer se kune tako olako, bura zalaže. Prvo, vila koju sam ja htio kupim u Zemunu, to sam pričao na live-u, znači to nije expose, to nije laž. Debra, ta vila je manje od 500 kvadrata, mislim, ili možda 550 kvadrata. Znači, pod jedan, to sam pričao, pominjao sam na streamu, ta vila je 500 kvadrata u Zemunu i ajde ćemo dalje što je pričao. Čovjek, znaš šta mu je odgovorio baka prase? Malo su mi 1800 kvadrata, ne mogu da uradim bazen. Tera, koje ovo prozoravanje nemoguće, znaš? Ne, lik, mrtav ozbiljeno ovo priča, bret. Mrtav ozbiljeno ovo priča, ovo je nemoguće. Čovjek je obrisao live koliko je prso. Alo, bajo. Alo, liče. Pa na 1800 kvadratu radit ću olimpijski bazen. Da pliva cijel Beograd u njega. Jedan. Kaj, kad mu je rekao 1.300.000 eura, pa zato možda ne mogu da uradi bazen, razumete? Evo. Ne razumemo i dalje. Sad ću lijepo, da ga zovem, evo sad ću ga zovem na live. Punta. Evo, lika će ga zovem i ću mu kažem da upali kameru. I baka prase možda ga poznaje. Znaš, ja ga zakopam, brate, šta čovjek poznaje njega. Teško baš da me zna, ljudi. Ja sam u fljuzima, ne komuniciram, izvinite, molim. Zumeš, sačekaj malo. A to je možda jedan od onih ljudi, znate one ljude kao, ma znam ja baku, ili ne baku, nego recimo vi znate nekog prijatelja koji je ono glavica, da kažeš, ne kažem sam ja glavica, a realno jesam. I kao, imate nekog drugara koji je glavica i neko kaže, ma znam ja njega, dobar sam s njim, blejmo svaki dan, oj, nema blaj koji lik nikad nije čuo za njega, nego naš, ono, svi znaju nekoga. U BG, u Beogradu, svi znaju nekoga, svako zna nekoga i svako zna, ma zbura, zmani me bre tih priča, bre, druže. Hvala, sačekaj malo. Evo, pa ma. Evo. Evo, sad sam mu napisao poruku. Ajde. Evo, sad ću mu kažem da snima glasovno. Ajde. Evo. Ajde. Brate, reci mi glasovnu kad si mu nudio vilu na baka prase za 1.000.000 eura, šta ti je rekao, molim te, za 1800 kvadrata? Ajde samo mi pušti glasovno da čuju ljudi. Ajde. Evo.
Ajde, da vidimo expose te, bra. Expose. Evo, kunavam se. Biznisem koji gradi zgrade. Možda to Goldin njegov novi biznis. Da, da, da. Goldin je to pokrenuo biznis. Zida vino od 1100 kvadrata, brad. Ne, a to ja kažem. Bravo, dobro ste to pomenuo. To sam baš komentarisao sinoć, pošto sam ovo već gledao. 1800 kvadrata u Zemunu za 1.300.000. Burazeru. Gde ima kvadrat ispod 100 evra. Znači, dajte mi, molim vas, evo ja ću kupim 20 takvih stanova ako mi nađete kvadrat ispod 100 evra u Zemunu. Znači, what the fuck? Te bra, starogradnja, ono stan da se raspada, da nije u useljivom stanju, da moraš skroz da ga središ, nije ispod 100 evra u Zemunu. Buraz, koja je s tom priča? Znate gde? Pa 2 evra kvadrat.